lepo vreme danas. Ma šta to pričaš? Vidiš da pada sneg. Da, lepo. Zato što zbog snega. Nisam otišao na posao. Šta ti je, Kassandra? Zašto plačeš? Baba mi je rekla da on nije moj otac. Je li to tačno? Zahvaljujemo se fondaciji Ana i Vlade Divac na podršci na projektu Čuponica Open 2013. Zahvaljujemo se i turističkoj organizaciji grada Niša. Većniku za omladinu i sport Milanu Pešiću. Gradskoj opštini Crveni Krst koja je obezbedila prevoz za naše volontere. Trgovinskoj radnji Centar, Trgovinskoj radnji Mitić i Trgovinskoj radnji Cerinex. Upravi za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša koja nam je obezbedila alat i opremu za rad. I Red Bullu koji se pobrinuo za osveženje naših volontera. Da, tačno je. Ja nisam tvoj otac. Yo no soy tu padre. Ali logična. I on nije tvoj muž. To je Ignacio, a ovo je Luis David.